Hoćemo. Sad? A kad ono, ja sad pure moram na posao. Ne znam. Šta ne znaš, pa smo se dogovorili? Pa jesmo, ali meni je to i dalje malo čudno. A šta ti ima biti čudno? Pa to, nismo nikad to radili u krevetu. Pa šta? Pa znaš li to sve ljudi rade? Na balkonu, u autu, u kužini, Eno, mene otac prije neki dan sve sam na WC-u to ubavi. Sam? Sam, Mislim, dobro, nije bio ja sam, svoja kuma da mu pripomogne, neka me malo zapelo i šta? Kuma? Kuma, Kuma pomogne kod tih stvari. A imaš ti kumov broj? Zašto? Pa da nama pomogne, ako zapne. A kome će zapeti? Gdje ću ta čovjeka u ovu uru da mi sad dođe? A je to baš onak 100% sigurno. Na 100%. Okej. A će on biti tu cijelo vrijeme? Možete, molim vas, potpisati više. Ja za sat vremena se vratim, predate mi papire i... Ma šta za sat vremena? Ma ja sam ti gotov za pol ure. 15 minuta. Gotovo. 5,5 minuta.